Zdravo svima. Dobrodošli na kanal Potresne priče minus mesto gde dele ljudi svoje najdublje, najtrogatelnije i najšokantnije životne priče. Ako volite priče koje vas drže u napetosti od prve do poslednje reči, ako volite emocije koje vam diraju u dušu, onda ste na pravom mestu. Pre nego što počnemo sa današnjom pričom, molim vas da se pretplatite na naš kanal i pritisnete zvonce za obaveštenja kako ne biste propustili nijednu novu priču. A sada, pripremite se za priču koja će vas ostaviti bez daha. Nikada neću zaboraviti zvuk kostiju koje pucaju pod točkovima mog kamiona. Zovem se Marko i vozim teretna vozila već 17 godina. Ili bolje rečeno, vozio sam. Sada sedim u ovoj maloj sobi, dižem ruke koje više ne prestaje da drhte i pokušavam da zapišem ono što se dogodilo te noći. Lekari kažu da će mi pisanje pomoći. Kažu da je to trauma, da će proći. Ali oni ne znaju šta sam ja video. Oni ne znaju šta se zaista krije na balkanskim putevima kad padne mrak. Bila je hladna oktobarska noć 2023. godine, kada je sve počelo. Radio sam za jednu transportnu firmu iz Niša, vozio robu između Srbije i Makedonije. Noćne smene su mi uvek prijale, manje policije, manje saobraćaja, više mira. Voleo sam tu samoću, to osjećanje da sam jedini čovek na svetu, sam sa svojim mislima i muzikom iz radija. Te večeri trebalo je da prevezem nameštaj iz Beograda do Skoplja. Krenuo sam oko 21 sat, planirajući da stignem do granice oko ponoći. Bio je to rutinski posao, ruta koju sam prešao 100 puta. Ali ništa te noći nije bilo rutinsko. Prvi znak da nešto nije u redu pojavio se negde oko Velikog Gradišta. Radio je počeo da šušti, da hvata i gubi signal, iako sam bio na glavnom putu. Prvo sam čuo muziku, pa onda neke glasove koji su govorili na jeziku koji nisam mogao da prepoznam. Nije bio srpski, ni makedonski, ni albanski, ni bilo koji jezik koji poznajem. Zvučalo je staro, kao da dolazi iz nekog drugog vremena. Isključio sam radio i nastavio da vozim u tišini. Magla se spuštala, gusta i mlečna, gutajući put ispred mene. Usporio sam na 50 km na sat, nisam mogao da vidim dalje od 10 metara. Farovi su prosecali belinu kao noževi, ali su otkrivali samo još više magle. To je bila vrsta tišine koja ti ulazi pod kožu. Znate onu vrstu tišine, ona koja nije zapravo tiha, ona koja zvuči kao da ceo svet zadržava dah, čekajući da se nešto dogodi. Moje srce je počelo da kuca brže, iako nisam znao zašto. To je bila ona primarna, životinjska reakcija, telo koje zna da je u opasnosti pre nego što to shvati. A onda sam ga video. Dečak. Stajao je usred puta, možda 50 metara ispred mene. Nije se pomerao, samo je stajao tamo, u sredini saobraćajne trake. Nosio je neki stari, pocepani džemper i farmerice. Njegova kosa je bila duga i zapuštena, a lice, o Bože, njegovo lice, bilo je toliko bledo da je skoro svetlucalo u svetlosti farova. Zakočio sam tako naglo da je roba pozadi zaškripala i udarila u prednji zid kabine. Kamion se zaustavio možda 5 metara od njega. Sedeo sam tamo, stežući volan, gledajući u dečaka koji nije mrdnuo ni milimetar. Šta, u Božje ime? Prošaptao sam. Dečak me je samo gledao. Njegove oči su bile širom otvorene, previše širom otvorene, kao da ih ništa ne može zatvoriti. Nisu treptale. Samo su zurile pravo u mene kroz vetrobransko staklo. Sirena za uzbunu u mojoj glavi zvonila je na sve strane, ali šta sam mogao da uradim? To je bilo dete. Dete samo na putu, u magli, noću. Možda se izgubilo. Možda je pobeglo od kuće. Možda mu je trebala pomoć. Otvorio sam vrata kamiona. Hladan vazduh me je udario kao šamar, noseći miris vlage i nečeg drugog, nečeg truljeg, slatkog, kao mesa koje se raspada. Hej, povikao sam. Hej, mali. Jesi li dobro?
Dečak nije odgovorio. Samo je nastavio da me gleda tim nemogućim pogledom. Spustio sam se iz kabine, ostavivši motor da radi. Nikad ne isključujem motor na otvorenom putu, stara navika. Bližio sam se polako, držeći ruke vidljivim, kao da pristupam uplašenoj životinji. Ne boj se, rekao sam koliko god sam mogao mirno. Neću ti ništa. Gde su ti roditelji? Jesi li se izgubio? Kada sam bio možda 3 metra od njega, dečak je progovorio. Pomozite mi. Njegov glas je bio tanak, gotovo neprirodan. Zvučao je kao ploča koja se reprodukuje na pogrešnoj brzini, previše visoko, previše spora. Naravno, rekao sam, bližeći se još jedan korak. Kako se zoveš? Gde ti je kuća? Pomozite mi, ponovio je, tačno istim tonom, kao da reprodukuje snimak. On dolazi. Zaustavio sam se. Ko dolazi? O čemu pričaš? Dečak je podigao ruku, pokret koji je bio previše krut, previše mehanički, i pokazao iza mene, prema kamionu. Okrenuo sam se. Ništa. Samo moj kamion, njegov motor koji je brundao u tišini, farovi koji su presecali maglu. Kada sam se vratio, dečaka nije bilo. Nestao je. Jednostavno, nestao. Okretao sam se u krug, srce mi je lupalo kao čekić. Hej, gde si? Ovo nije smešno. Tišina. Samo magla i noć i zvuk mog vlastitog disanja koji je zvučao previše glasno. Pa dobro, pomislio sam. Možda je pobegao u šumu. Možda se igra. Možda je samo neko čudno dete. Balkan je pun čudnih stvari, starih verovanja, sujeverja. Ljudi pričaju priče. To ne znači da su istinite. Vratio sam se u kamion, pokušavajući da ignorišem trešenje u rukama. Stegao sam volan i krenuo dalje, malo brže nego pre. Trebao sam da se vratim. Trebao sam da okrenem kamion i vratim se u Beograd, prijavim šefu da je put prekinut zbog magle, bilo šta. Ali nisam. Novac mi je bio potreban, imao sam kredit za kuću, ženu i 2 dece kod kuće. Nisam mogao da odustanem od posla samo zbog čega. Čudnog dečaka koji je nestao u magli. Nastavio sam da vozim. Magla je postajala gušća. Vidljivost je opala na možda 5 metara. Vozio sam skoro pužačom brzinom, 30 km/h, oči mi se naprežu da vide put ispred. Radio je ponovo oživeo, ali ovog puta nije puštao muziku. Samo je kroz statiku dopirao glas, ženski glas, koji je pričao nešto što nisam mogao da razumem. Plakala je. Glas je plakao kroz statiku i govorio reči na tom čudnom, starom jeziku. Isključi se, molim te, isključi se, mucao sam, lupkajući prste po dugmetu. Isključivao sam ga i uključivao, ali glas je nastavljao, sve glasniji, sve očajniji. A onda je kamion zalupao preko nečeg na putu. Nije bio veliki udarac, ali je bio nesporan. Osetio sam kako točkovi prelaze preko nečeg, mekog. Nečeg što je bilo tamo gde nije trebalo da bude. Zakočio sam. Sedeo sam tamo, ruke mi se tresu tako loše da nisam mogao da ih držim mirnim. Taj zvuk. Taj užasni, vlažni, krckajući zvuk. Morao sam da izađem. Morao sam da proverim. Možda je bio sakulac, pomislio sam očajnički. Možda je bila torba smeća neko bacio. Možda je bio sakupac koji je pao sa kamiona. Otvorio sam vrata. Hladnoća je bila još intenzivnija sada, prodirući kroz moju debelu jaknu kao da uopšte nije tamo. Spustio sam se, uzimajući baterijsku lampu iz kabine. Hodao sam duž kamiona, svetlo moje lampe igralo se preko točkova. Kada sam stigao do sredine prikolice, video sam ih. Krv, pruge krvi preko zadnjih točkova, svetle crvene, sve sveže.
ne, šapnuo sam, svetlo moje lampe treptajući dok moja ruka drhti. Sledio sam pruge do pozadi točkova. I tamo, u magli, video sam je. Ruka. Ljudska ruka, ispod točka. Zakovao sam se na mestu. Ne mogu disati. Ne mogu misliti. Mogu samo gledati u tu ruku, tu malu, detinju ruku sa prstima koji su bili savijeni u nemogućim uglovima. Okrenuo sam se i povratio, žuč peče moje grlo. Kada sam završio, naterao sam se da pogledam opet. Morao sam da vidim. Morao sam da znam. Prišao sam, svaka ćelija u mom telu viče na mene da bežim, ali noge su me nosile napred. Kleknuo sam, svetlo lampe drhti kao list na vetru i pogledao pod točak. To je bio dečak. Isti onaj dečak sa puta. Njegovo telo je bilo znječeno ispod tonskog tereta moje prikolice, grudi su mu bila znječena, a oči, te užasne, širom otvorene oči, gledale su pravo u mene. Ali to nije bilo najgore. Najgore je bilo to što je on drmusao. Njegovi prsti su se grčili. Njegova usta su se otvarala i zatvarala, kao riba na suvom. I iz njegovih usta, među zubima koji su bili crveni od krvi, dolazio je taj glas. Pomozite mi. Vrisnuo sam. Ne sjećam se da sam ikada vrištao tako glasno. Otrčao sam nazad do kabine, nagazio na gas, vozio dalje, bilo mi je svejedno što vučem telo ispod točkova, morao sam samo da pobegnem, morao sam, kamion se zaustavio. Motor se ugasio. Pokušao sam da ga ponovo upalim, okrećući ključ tako ludo da sam ga gotovo slomio. Ništa. Mrtvo, kompletno mrtvo. Ne, ne, pali se, pali se, pali se, vrištao sam, udarajući pesnicama po kontrolnoj tabli. A onda sam čuo korak. Korak izvan kamiona. Korak koji je dolazio iz pozadi. Ledenica je probijala kroz moju kičmu. Volan sam stezao tako čvrsto da su mi zglobovi bili beli. U retrovizoru video sam je. Silueta. Velika silueta, mnogo veća od bilo kog čoveka, koja hoda prema meni kroz maglu. Hodala je savršeno ravno, bez ljuljanja, bez kolebanja, mehanički korak koji je bio kompletno neprirodan. Dolazila je sve bliže. 3 metra. 2 metra. Mogao sam vidjeti njene obrise sada. To je bila osoba, ili nešto u obliku osobe, visoka najmanje 2 metra i 30 centimetara, sa dugim rukama koje vise do kolena. Njegova glava je bila nagnuta u neprirodnom uglu, kao da mu je vrat prekršen. 1 metar. Video sam njegovo lice u retrovizoru. To nije bilo ljudsko lice. Kosa mu je bila prljava i duga, vukući se po zemlji iza njega. Njegove oči su bile kompletno crne, kao 2 rupe u njegovom licu. Njegova usta su se otvorila, previše široko, toliko široko da je vilica morala da je dislocirana, otkrivajući redove zuba koji su izgledali kao igle. On je došao do vrata mojih. Čuo sam ruku kako dodiruje metal. Čuo sam grenje kako se počinje okretati. Uradio sam jedino što sam mogao. Iskočio sam iz kabine na drugu stranu, trčeći u noć, u maglu, u nepoznato. Trčao sam kao nikad u životu, pluća me bole, noge zapinju o kamenje i korenje, ali nisam zastao. Mogao sam da čujem kako ide iza mene. Nije trčao. Samo je hodao tim stranim, mehaničkim koracima i nekako, držao je korak sa mnom. Bez obzira koliko brzo sam trčao, mogao sam osjetiti da je tamo, tik iza mene, njegov dah na mom vratu, makar da je disao. Ne znam koliko dugo sam trčao. Moglo je biti 5 minuta. Moglo je biti sat vremena. Vreme je izgubilo značenje. Postojao sam samo ja, magla i stvar koja me prati. Kada sam konačno pao, spotakao se o grančicu i srušio se nadole po nagibu, očekivao sam da osjetim njegove ruke na meni, te duge, nemoguće ruke koje me hvataju i vuku nazad u noć.
Ali ruke nisu došle. Ležao sam tamo u blatu i lišću, dišući kao manijak, čekajući smrt. Ali to nije došlo. Tišina je bila kompletna. Čak ni magla nije pravila zvuk. Polako sam digao glavu. Ništa. Samo drveće, tama i ja. Stao sam na noge, telo mi podrhtava od iscrpljenosti i straha. Morao sam pronaći put. Morao sam naći neku kuću, nekog čoveka, bilo šta. Pešačio sam kroz šumu, nisam imao pojma gde idem. Svaki zvuk, svaki škriljac krane, svako hujanje vetra, terao me da skačem. Mogao sam osjetiti to iza mene, praćenje, čekajući. Posle onoga što je izgledalo kao večnost, video sam svetlo. Mala, treptaj svetlost kroz drveće. Kuća. Pretrčao sam do toga, gotovo plačući od olakšanja. Bila je stara kamena kuća, vrsta koju često vidite na selu, debeli kameni zidovi, mali prozori, crepeni krov. Iz jednog prozora svetlala je svetlost uljana lampa. Lupao sam na vrata kao manijak. Pomoć. Molim vas otvorite. Nešto me progoni. Dugo je trajalo. Kada su se vrata konačno otvorila, video sam starca, možda 70 godina, sa gustom sedom bradom i očima koje su izgledale veoma, veoma umorno. Gledao me je dugo, ne govoreći ništa. Molim vas, prošaptao sam. Molim vas, moram ući. Nešto je tamo, video si ga, reče starac. Nije bilo pitanje. Zastao sam. Šta? Vi znate. Starac je uzdahnuo. Ući. Unutrašnjost kuće je bila mala i tesna, prepuna starih fotografija i ikone. Zastareli miris duvana i kadionice je u vazduhu. Starac mi je pokazao da sednem za drveni sto, a zatim je sipao 2 čaše neke jake rakije. Pij, naredi. Treba će ti. Popio sam, alkohol je pekao moje grlo, ali sam pozdravio bol. To je bilo nešto stvarno, nešto normalno. Šta sam video, upitao sam kada sam mogao ponovo da govorim. Šta je ta stvar? Starac sede preko mene, njegove nabrane ruke okrenute oko svoje čaše. Stara zla, reče polako. Stara zla koja postoje na ovim putevima pre nego što smo mi došli, pre nego što je iko došao. Moj deda ih je zvao hodači magle. Govorio je da su to duhovi onih koji su umrli nepravednim smrtima na putevima, nesreće, ubistva, samoubistva. Traže nove žrtve. Dečak. Prošaptao sam, Pregazio sam dečaka. Starac je klimnuo. Nije to bio dečak. To je bila zamka. Oni koriste koju god formu misle da će vas naterati da zastanete, da izađete iz vašeg vozila. Jednom kada si ranjiv, oni dolaze. Ali video sam ga. Video sam telo. Videli ste ono što su hteli da vidite. To je njihova moć, pokazati nam naše najveće stravove, naterati nas da im verujemo. Koliko dugo ste bili na putu? Ne znam. Satima. Moglo je biti cela noć. Magla, reče starac. Oni kontrolišu maglu. Jednom kada uđete u njihovu maglu, vreme gubi značenje. Možete voziti satima misleći da ste napravili napredak, ali zapravo vozite u krugovima. Video sam ljude koji su nestali u magli, nađeni danima kasnije, samo kilometare od mesta gde su počeli, mrtvi od iscrpljenosti ili ludi. Kako sam pobegao? Niste. Starac je popio svoju rakiju. Oni su vas pustili da pobegnete. Oni se hrane strahom. Što ste više uplašeni, to im je jača sila. Možda vas prate. Možda ne. Ali jednom kada ste ih videli, oni nikad zaista ne odlaze. Prešla me je lavina hladnoće. Šta to znači? To znači da će vas pratiti. U snovima.
u maglama. Možda ne večeras. Možda ne ove godine. Ali će doći vreme kada ćete ponovo biti sami na putu i bit će tamo, čekajući. Lažete. Glas mi je drhtao. Pričate mi babine priče, sujeverija, verujte šta želite. Starac je stao. Noćas možete ostati ovde. Ujutro, idi. Nemoj nikome pričati šta si video. Oni ne vole da se govori o njima. Pažnja ih čini jačim. Nisam spavao te noći. Sedeo sam budan, gledajući prozore, čekajući da vidim onu visoku siluetu koja izlazi iz magle. Ali to nije došlo. Kada je došlo jutro, magla se razišla. Starac me je vodio nazad do glavnog puta. Moj kamion je bio tamo, tačno gde sam ga ostavio. Motor se upalio na prvi pokušaj, kao da nikad nije bilo problema. Ispod točkova nije bilo tela. Nije bilo krvi. Putem nije bilo ničega što bi pokazalo šta se dogodilo noći pre. Idite, reče starac. I upamtite, nemoj pričati. Nemoj se vraćati. I nemoj nikad, ikad, voziti noću na ovim putevima ponovo. Vozio sam nazad u Beograd u tišini. Prijavio sam šefu da je kamion imao mehanički kvar, da sam se izgubio u magli. Dao sam otkaz narednog dana. To je bilo pre 2 godine. Od tada nisam dirnuo volan. Ne mogu. Svaki put kada pokušam, ruke počnu da mi drhte toliko loše da ne mogu držati volan. Svaki put kada vidim magla, bilo gde, u bilo koje vreme, moje srce počne da kuca tako jako čak i ne mogu disati. Ali najgore dolazi noću. Sanjam ga. Tu visoku siluetu koja hoda prema meni kroz maglu. One duge ruke koja dopiru, ta dislocirana vilica koja se otvara šire, šire, kao da će progutati svet. Budim se vrišteći, prekriven znojem, žena me trese i pita šta nije u redu. Ne mogu joj reći. Ne mogu nikome reći. Ko bi verovao? Ali znam istinu. Znam šta je tamo, čekajući na putevima, u magli, u noći. Znam da jednog dana, možda godina od sada, možda decenija, bit će tamo opet. I sledeći put, možda neću pobeći. Jedna stvar me drži budnim više nego bilo šta drugo. Jedan detalj koji nisam spomenuo starcu, jedan detalj koji me proganja više od svega. Kada sam izašao iz kuće tog jutra, kada sam gledao kamion koji stoji tamo u svetlosti zore, video sam nešto što me je zaledilo do kostiju. Na prljavoj strani moje prikolice, ispisana u nečemu što je izgledalo kao krv, bila je poruka na tom čudnom, starom jeziku koji nisam razumeo. Tek mesecima kasnije, kada sam konačno skupio hrabrosti da to istražim, pronašao sam antikvara koji je prepoznao jezik. Drevni slovenski dijalekt, reče, koji nije govoren stotinama godina. Preveo mi je poruku. 3 reči. Samo 3 reči koje su me naterale da prestanem disati. Vidimo se uskoro. Noćas, dok pišem ovo, magla se spušta preko mog grada. Mogu je videti kroz prozor, gustu i mlečnu, gutajući ulice jedna po jedna. Negde u toj magli, znam, ono čeka. Hodač magle. Moj hodač magle. A jedina stvar koju mogu učiniti je sedeti ovde, gledati kroz prozor i čekati. Zato nikad više neću voziti noću. Zato napuštam ovu profesiju koju sam voleo. Zato pišem ovo upozorenje svakome ko će čitati. Ako se nekada nađete sami na balkanskim putevima noću, ako se magla spusti gusta i mlečna, i vidite dete stojeće usred puta, ne zaustavljajte se. Ne izlazite. Ne gledajte nazad. Samo vozite. Vozite brzo koliko što možete, molite se svojim bogovima i molite se da vas to pusti da prođete. Jer neke stvari koje žive u magli su starije od ikakvog razloga, starije od ikakvog milosrđa. I jednom kada su vas vidjeli, jednom kada ste ih pogledali u one crne, bezdušne oči, postajete deo njihove kolekcije.
Postajete još jedno imč na njihovoj listi. Još jedan putnik koji nikad neće zaista stići kući. Moj kamion još uvek stoji ispred moje kuće. Nisam ga pokrenuo 2 godine. Ali ponekad, noću, kada magla padne, čujem motor koji se upali. Čujem gas koji se davi. Čujem zvuk točkova koji pucaju kosti na asfaltu. I znam. Znam da jednog dana, možda uskoro, možda daleko, ući ću u taj kamion još jednom. Jer hodač magle ne prihvata i ne za odgovor. On je veoma, veoma strpljiv. I uvek dobija ono što želi.